Moj Hashimoto je mene svojevremeno počastio i strumom na vratu ili bazidovom bolešću, kako god, koja je bila sa ove strane, znači, kao pesnica. Jedino rješenje koje su meni lekari predlagali bila je operacija. To je za mene bilo strašno jer prosto sam zagovornik, o tome ću vam pričati nekom prilikom. Zagovornik sam tome po savjetu svog endokrinologa da štitnu ne treba operisati. Želela sam da rešim godinama taj problem, ali prosto nije mi polazilo za rukom. Struma na vratu ili guša je rasla sve više. Bilo je baš onako ružno za vidjeti. I što mi se desilo? 2018. godine sam, kao i svi mi koje pokušavamo 6 miliona puta da smršamo, ušao u priču sa Herbalifeom i balansiranim načinom ishrane. Ja sam tom prilikom smršala preko 20 kg i preko 80 cm u obimima. Ono što je mene, i ne pričam vam ovo uopšte zbog Herbalifea, niti vam pričam o tome da bi vam sad ja prodala Herbalife ili plan ishrane ili šta god, nego vam samo pričam o tome da ono što je meni bilo najfascinantnije u cijeloj toj priči jeste da je moja struma nestala skroz. Znači, evo, pogledajte, nestala skroz, da se ispravim, moj vrat je sad prav, odnosno nema guke na vratu, nema ničega, to je bilo zaista strašno i ja sam se fascinirala tim da kažem, takvim postupkom i takvom mojom promenom. Onda sam razmišljajući, potačno ću ove mušice da progutam, onda sam razmišljajući kako sam u stvari došla do svega toga, shvatila da sam ja uz taj balansirani način ishrane i uz šejkove, čajeve i svašta nešto što i sada koristim, i oduševljena sam u stvari počela da menjam svoj um, počela da menjam razmišljanje i počela više da se posvećujem sebi. I smatram da je to negde ključ, znači vrućina je strašna, to negde ključ cijele moje promene. Ono što je mene oduševilo jeste da ja sad mogu da stanem pred ogledalo i da vidim ženu koja ima normalan vrat. A to mi se desilo, eto, od 2018. godine. Pre toga sam bila sama sebi. Ako imate sličan problem, možemo da pišemo, možemo da pričamo. To je to.